Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. A sada 4,5 muškarca. Dobro večer svima. Dobro večer, dobrodošli u još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Moje poslednje epizode u ovoj godini. Jeste. Hvala Bogu. Je li to bila radost ili... Ne. Počinje odmor, ja volim zimski odmor jednako ko leti. Ja volim bilo koji odmor. Ja isto, naročito svoj. Treba da svoj, moj mi omiljeni. Ti više voliš kad ti žena na odmoru. Ne. Jer imate vremena da budete zajedno i sve to. Pa da. Je li tako? Kad sam ja na odmoru, ona radi, to je najbolji život ikad, znaš. To je najbolji život ikad, od 7 do 3, tad živim. Mi sad ukušimo situaciju, ukušamo da objasnimo Loli da i tata radi. A pa... Kako ide? Da je pa teško. Teško. Ona je nešto... On inače čudno priča, Lola, znaš. Tata ne radi, tata stan u kući. Pa da. Mama radi, tata ne radi. Ja kažem, ti imaš... To je veliki pritisak onda. Jesu. Imaš problem nama da objasniš da radiš, a ne Loli. Da, ne Loli, da. A, ali znaš kako je divno... Ima ne radi, ima stan u kući. Ja, znaš kako je divno, kaže... Mama ima lepu glavu, a tata ima tvrdu glavu. A dobro, to je lepo podela. Nežno je, dete, znaš, je ono, kako bi ti rekao. I ono što je najvažnije, to zna već i Lola, to je da mislite ono što govorite. Ko nije znao, predsednik Republike nam je baš ozbiljan moralni bednik. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Ja samo... Samo da obratimo pažnju da smo imali senatora u ovoj emisiji. Da, da, senatora. Gospodina Vulina. Republike Srpske. Da, on je... Senator. A senator? Senator? Da, da. Potpuno pogrešno čuo. Ne, je u pitanju. To. Senator. A će da nosi togo sad, je li to? To su dve najvažnije reči. Neće da nosi togo, ali će da radi jogu. Ja, ali Lokino pitanje ima smisla. Svaka njegova funkcija podrazumevala potpuno novi styling. Jeste, da. I u policiji. Bio je jedan tweet, mislim da je Goran Punović napisao da je, da je Dodik imenovao Vulina za senator i da to nije ništa strašno i Kaligula je to radio. Da. Tako da. Jako lepo. A kad smo kod toge i Loke, ja ne znam da li da podelim sa svima vama šta nam je Loka rekao pre emisije. Dobro, nemoj, jednostavno to ne mogu da izbacim iz glave. Može staviti noge iz glave. Ne, nego da Loka je, reci mani. A nabavio je gaće koje ne smrde. Tvrdi da postoje gaće. I silno si iznenadio kad smo mu mi rekli da mi svi imamo već. Gaće koje ne smrde. Meni je nova godina definitivno uništena. Pa samo bih volio da mi objasniš šta je to. Ja zaista mislim da želim s vama da razgovaram od sad pa nadalje u budući. Gaći koje ne smrde su gaći koje se peru. Ne. Gaći koje ne moraš da peru. Oni su sve to nekako provukli u svoju mašinu. Ne, da, naravno, da. Loka nosi gaće od kaučuka. Ne, to su neki high-tech gaće koje nemaju neprijatne mirise. I mogu da se nosi sve do po 20 dana. Ali ja mislim da gaće nemaju neprijatne mirise. Neprijatne mirise dolaze od čoveka. To je poenta. To je poenta naše priče. Mislim da je potpuno besmislen ovaj razgovor. Ako možete našli... Ja ne bih ni razgovarao, ja imam svoju temu, ja sam htio da nastavim. Da, nisam. Presekli ste me ovde, praznična atmosfera. Ali moram da primetim da sve je vezano za ove rektalne momente, njih dvojicu jako uzbudi. Oni tako izmisle neku priču i počne da vrtaju krug. Čekaj, gaći imaju rektalni i genitalni moment, izvini. Tako, dobro. Ali njegovi imaju samo rektalni, oni imaju samo taj deo, zato i ne smrde. Ja sam ti, Lokice, više puta rekao, ne igraj se sa mladićima. Daj, ne. Ali vredno. Razumeš? Dakle, kao što znate da imamo debilarijum, već često u ovim epizodama imamo i uvod u debilarijuma, kako bi to nazvao. Predsoblje debilarijuma, tako da... Pred debilarijum. Da, pred debilarijum. Enter sandman. Prijemno odeljenje, znaš. Prijemno odeljenje za debilarijum. Tako da ja ću otvoriti večera sa prijemnim odeljenjem za debilarijum. U glavnim ulogama su Siniša Mali i Aleksandar Vučić, koji su, kako to kaže ovi tabloidi, za sve vas imali snažnu poruku. Siniša, ja sam nekam snimatelj, kako se to reći? Snimatelj u slobodnom vremenu. Kaže, pozivam da u gradu pogleda svoje blajma jez obezbeđenja, ovo je zimska bajka. Zimska bajka, i pogledaj koliko ljudi.
mnogo ljudi, super izgleda, ljudi veseli, radosni, spremljaju se za praznike. Samo ti nisam rekao da bio danas jedan stranac recenzenti poslije koji kaže svi u redu, Republika, svi prihvatamo ubedljivost u pobedanju, kaže ovom gradu dajte im izbore, jer nije da daje, narod je dao i ne smije, može se ruši to što je narod rekao. Ali dobro je, 4 godine mira, 4 godine stabilnosti, 4 godine za Srbiju, razvoja napretka, kao ekspo, još ovakvi. Šikom Srbiju, veliki spas, što... Šta ti da kažeš? Da mogu da vam kažem samo da smo spremili jedno iznenađenje, si više ja. Da ćemo da mislim kako je iznenađenje. Ajmo, Duki. Gosti, moja nečista. Godine ljubla, godine kuć. Sve su oči. Četiri godine tuđe. Godine ljubla, godine. Dakle, jasno je ko dan, čekaju vas 4 godine bola i godine tuge. Ali bar su duge. Ali nemojte da brinete, bar će kroz njih da vas provedu ova dvojica koji tvrde jedan za drugog da su ludi. I neki Gile sa zadnjeg sedišta ili kako Gile, se zove? Gile, Gile, vjerojatno telohranitelj, s njim nemam namjeru, skačem. Da. Gile sedi pozadnje s Heklerom dok ovi opušteno voze kroz grad, normalno je, kao i svaki pošten čovek. Izađeš u 4 noći i voziš se da te niko ne vidi, normalna stvar. A opet su pobegli obezbeđenje. Pobegli su opet obezbeđenju, ne znam kako uspeva pobegne obezbeđenju u belom duksu, znaš. On beži obezbeđenju stalno, ovi studenti vamo nijedan nije uspeo pobegli. Nijedan nije uspeo, ali meni je, ne, u stvari meni je potpuni hit, dakle, stvarno treba da budeš posebna vrsta osobe, evo, Dragane, ti kao psiholog. Dragan. Znači, mislim, realno, znaš kao, imaš tu neku situaciju koja... Predsjednik bi trebalo bude zabrinut na nekom roditeljskom nivou. Znaš, ima neku omladinu koja protestuje, tu im policija tuče studente, policija tuče policiju, razbija glave policiji. Znači, svega ima i on na sve to nalazi da je shodno se provoza i da nam saopšti. Biće još 4 godine i onda si niša kao godine bola, godine tu. Pa ja sam jednom išao u studentsku polikliniku i nisam gledao levo i desno i za malo da me udari auto. Pogledam, vozi Neda Arnević. I ja stanem i kažem, Nedo, gasi. Razumiješ? I sad razmišljam da mi se ta situacija desi... Ne, šta je Neda uradila? Ne, ovako mi je mahnula. Ne, rekla. Dobre, vrati, pređi ulice. Ne, mahnula mi je, nasmijela se i to nikad neću zaboraviti. Posle kad smo snimali nešto zajedno, rekao sam, Nedo, tad da ste me pregazili, mogao sam... Ne bi mi bilo žao. Ne bi mi bilo žao. Razmišljam šta bi se desilo ti u 4 ujutru nađu ova dvojica kao na semaforu i ti kao prelaziš i oni tako iz kola tutnje brena. Ne znam, i meni nije ništa. Mislim, za poruku te pitam. Znači, ljudi, hipotetički ja i dalje mislim da će ovi izbori biti poništeni, tu nema priče. Ali da hipotetički oni veruju da su osvojili 4 godine vlasti i njihova poruka je da će biti 4 godine bola i tuge. Ali kome? Da li oni sebi pevaju ili nama poruču? O, ne pevaju sebi, verujem. Sebi sigurno ne pevaju. Sebi sigurno ne pevaju. Vidim da je to neko super zezre. Tuge, mislim, razumijem. Pipi vodu, odmori se, pitao sam psihologa. Hvala ti. Loša je, loša je novogodišnja poruka, obeshrabrujuća je poruka i, kako kažem, bežao bi od tih kola nekako, baš i od tog velike radosti. I meni se čini da narod pokušava da pobegne, ali da su kola zaključane. Jeste, kola su zaključane. Sad ono, kad bi ušao kao, gde ćemo sad, kola su zaključane. I mi ne možemo stvari da izađemo iz tog auta, što ti kažeš. Tako da, nekako smo mi svi taoci tog zezanja. Ja mislim da mi možemo da pobegnemo iz tih kola, mora samo da, ne kažem sad šta, da otključamo i da izađemo. Kad oni stanu na semaforu, vi rukom otključujete... Kad oni stanu na semaforu, vi otvorite vrata i bešite napolje. Majstor ima zadnje. Majstor ima izađe. Ali ovo Škoda i dalje ili neki drugi? Naravno da je Škoda, pa ne misliš sada da se on proda stranim silama da vozi nešto drugo. Mada bi mogao promijeniti auto, ništa se ne čuje na ovim snimcima, zato što je užasna izolacija na Škodi koji ima 20 godina. Prisluškivali su ga pre. I onda kad su čuli šta se priča, onda su dogovorili da niko više ne sme ga prisluškovati. Da ti snimci ne trebaju nikome. Jer svega je bilo tamo. Naravno, vi se pitate šta je debilarijum ako ovo nije. Tadam. Što bi se reklo na našem jeziku, da voli
ježa ne može da glasa više od tih ljudi koliko je upisan u birački spisak. Ne može. Evo, opet seks i politika. E, vidi, vidi, naprednjaci su toliko ubacili seks u razgovore posle ovih izbora, sam ja potpuno šokiran. Ja. I jež je šokiran. E, da. Jež je pogotovo šokiran. A ježica? Znaš, šta je mene zbunilo? Ali ona rekla ježicu, da ježi jež, ne, to je... Ne, jež, jež. Ja znam za izreku da voli rak raka, nisam, u mom kraju se ne govori jež, jež. A voleo si ježa u leđa je... Tako je, voleo si ježa u leđa je bilo, ali meni nije to, znaš, žena je u pravu. Ne može da glasa više ljudi nego što je upisano u birački spisak. Ovde je pitanje ko je upisan u birački spisak i po kom osnovu. Kako, koliko njih? Otkud Darko Pančev u biračkom spisku? Otkud Steven Seagal u biračkom spisku? Upisani su ježevi i lisice pa, i zečevi. Da jež, ježa, nema Darka Pančeva koji glasa... Pa ne, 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 nego, znaš, to je, vidim da se uzbudila, meni je žao kad je vidim da je usplahirena. Da, da, ustreperi svak. Tako je, ja ne volim to, nego, prosto nije tema... Ima u biračkom spisku ljudi koji ne bi smeli da dobiju, je li tako, poziv. Njoj se priviđaju ježevi, predsedniku zečevi, neki... Tako je. Svi su, izgleda, su slušali ono, usred guste šume, med, potom medni sok, uze sito sovu, snjame, da, čudna šuma je to. Tako da je, ne znam, eto, ja sam... Mene ovo natjeralo da napišem ono moju čuvenu sad već pesmu. Jako čuvena. Voleo sam jednog ježa, rana je još uvek sveža. Tako da i ti si pisao. Ne, ja sećam se. Ja sam moju zaboravio. Ja sam moju poništio. Ja sećam se da je pisao, sam nešto šta je bilo. Ti si, dobro, ne, moja je zasenila sve vaše. Jeste, jeste, jeste. Tako da, eto, očekujte maskom izdanje pesama o ježu. O ježevoj ljubavi. Negde u martu ove godine. Da, ne, moramo ubrzano sad da pripremimo. Sad radimo na omotu, samo problemom je kako da... Što bi rekao, sami neće biti drugog kruga. Izdaje se ploče Ježeva javna kućica. Ježeva javna kućica, da, da, da. Prva tema, Đuđo lingvistika, ti si to... Đuđo. To je zato... Razmišljamo novim imenima od sledećeg. To je zato što me jutro zezo, umjesto sociologija, ja sam napisao soviologija, pa mi rekao, jesi učio sovama? Otkud znam šta je soviologija? Pa da, ne znam šta je soviologija, ali sam ja Đuđo. Pa ne, Đuđa je od Đuđa samo na Đ. Da, jes. Onda u redu, je. Verzija za Đ. Uglavnom, kad smo kod jezičkih vratolomija i tih nekih stvari, kad ne krene po dobru... Lohice, pokaži jezičku vratolomiju. Ne moraš. To će samo te... Ima ko je stručnjak za jezičke vratolomije. Premijerka, da voli jež ježa, ne može da izgovori rečenicu. Nakon besomučnog, besramnog, stidnog, stvarno, napada... na institucije. Dakle, ovde imamo da je u isto vreme i besramno i stidno. Da. Kako su uspeli to, ja ne znam. Faktički... Isključuje jedno drugo. Da, pa, imali smo tu neke dileme. Ono. Da. Prvo sam izraz stidan, ja recimo u mom kraju se ne govori, ali ti si rekao da ima neko... Koristi se stidno, da što znači stidan, sraman. Da je stidljiv, da. Stvari. Pa, samo pa stidljiv, da. Da je stidljiv, da. Ali besraman ako znači... Ako nešto radiš besramno i stidno istovremeno... Pa, može besramno i bestidno, što bi opet bilo isto. Da. Bilo bi isto, sinonimi su, ali... Da. Jer je stidno i sramno, znači ona rekla besramno i sramno. Besramno i sramno, da. Da. Ali ima bestidna dlačica. Ima... Ima, dobiješ uz ove gaće. Ne, ne, loko, to je svaka dlačica koja nije dole, svaka je bestidna, i na bradi, i na glavi. To razmišljam sve vreme. To. Da, da, super, razmišljam ti malo još o tome. Sad ne znam, možda i ja grešim, možda je besramno i stidno. Da, mislim da ti tema otišla u ovom pravcu skroz. Da, mislim da je ovaj... Da li možemo iz tonske režije da oborimo Lokinu bubicu? Da li možemo iz bilo koje režije da oborimo Loku? Da li možemo Loku da stavimo u status Vesića na RTS-u? Da, jer se Loka stidno ponaša. Da. Jer Loka se stidno ponaša, da. Izvinite, molim, stanovi, ali... Ne znam kako mi je, ne znam kako mozak radi. Pa ti si u pravu, da ću kad čuješ stidan, tebi je odmah asocijacija stidna. Yes. Možda je tako i kod nje došlo do greške. Ja ne znam. Prvo sam teo, ako može psiholog da objasni taj tok misli. Sve u njega. Mislim da ovo ne može ni psiholog da objasni. Ne može. Da. Ali evo za psihologa jedno pitanje... Ovo je jedna rana trauma. Da. Doktore, udare... Da li je to normalno? Udarci u glavu. Tako je. Udarci u glavu. U predelu glave. Bez kacige. Da. Od zaprimača udarca. Jeste. Da li je sada olakšavajuća okolnost ako pandur bije pandura, kako je to, da li je to lakši stepen? Jel to, koliko je to bodova, kako se to računa, ne znam. Ali ove demonstracije su pokazale da tu više
što bi rekli, ne samo da je udario bukvalno brat na brata, nego i kolega na kolega. Pa to je veliki problem. Zamisli ja sada da uzmem... Kako da prepoznaš... Zamisli ja da uzmem mikrofon i da udarim Banete u glavu. To sigurno nije dozvoljeno. Tako. Sad ne znaš šta je. Evo mi sad ovdje, na primjer... I onda Šolak dođe u bolnicu da poseti Baneta. Da. Ranije se znalo, ja se sjećam tokom onog našeg staža na demonstracijama 90-ih, kad si nešto bio na demonstraciji, pored tebe vidiš, svi su onako u civilu izgledali karakteristično. Imali su one torbice, yes. Znaš, baš vidiš neka kožna jakna, pantaloni, cipele na šniranje, crno je onako, znaš. I onda je bio običaj da staneš pored i govoriš u civilu. U civilu, i svi sad znaju da je to ono, neki ubačeni element, i svi se maknu u stranu. Kako sad da prepoznaš ko je ubačen, ko je naš, ko je njihov? Iskreno ti kažem, ja na onim protestima protiv nasilja se ispozdravio sa gomilom policajaca u civilu koji su šetali među nama. Jednog trenutka shvatiš da je... Ne, ja ih poznajem, ali nisam ja ništa tu video strašno. Meni uopšte ne smeta da policija u civilu bude među demonstrantima, to je između ostalo... Da čuva demonstrante. To mi je posao, veoma. Šta god rade, čuvaju javni red i mira, i tako da kažemo, znaš. E sad... Sad, posle ovog će biti teško naći ko će u civilu da ide da radi. Oće oni... U civilu ko nek. Ma ne, sami se oni oći. A da li biju po glavama? A nema veze. Mi smo mogli praktično da vidimo uživo grešku kolege i sad... Hajde vidimo, evo, imamo snimak. Da. Uštine, gdje policija reaguje? Snimajte ovo. Snimajte. Što da radimo, Raja? Ja, vidiš hvatanja ljudi nasumično. Čovjek dobije pokaz, što mene, burac? Tu potiljak. Mene rođeni, da. Potiljak, pendrek. Da, samo jednu stvar da kažem, u pravilu službe piše da je upotreba palice u situacijama u kojima je dozvoljena tako što se pod uglom od 45 stepeni može udarati po rukama i nogama. I da se vode računa da se ne nanese teške telesne povrede. Da izbjegava se vrat, glava, stomak, sve. Sledeći stepen ugroženosti je upotreba vatrenog oružja i onda i ona ima neka svoja pravila, ali konkretno kod palice, nakon nekoliko upozorenja, policajac sme da upotrebi palicu ukoliko napad na njega još uvijek traje, ukoliko je ugrožen i nema drugi način da napad odbije, on može upotrebi palicu tako što će udarati pod uglom u 45 stepeni po rukama i nogama. U to vreme nekako one perijane jahne su imale najbolji taj za leđa. Kad te nekako najmanje to onako udari malo pa se... Ja moram da priznam jednu stvar. Neću u stvari da priznam ništa. Ali ti bi mogao to da izdržiš, znaš. Anja ima lepu glavu, ti imaš tvrdu glavu. Ja imam tvrdu glavu, ja bi izdržao. Ne, mislim da generalno pravda je ako žandarmerija tuče pendrekom po glavama, da tuče svoje. To je na neki način, je li tako? To je na kraju neka karma. Opet s druge strane, meni je žao ovog čoveka koji je povređen. Jer prava je greota, ima nekih snimaka na kojima kažu da je on razbio stakla i da je zapalio masu, liči neko na njega, slično su obučeni, ne mogu da garantujem. Tako da, negdje, sad i on zna kakva je policija... Kad bije. Pa da, kad bije. Policija kad bije mnogo gadna i baš bije onako krvnički, kao da ovi ljudi koji dobijaju batine nisu isti oni ljudi koji im daju platu. I tu je negdje ono... Zato postoji ovo pravilo, ako ubijete... pendrekom u glavu tog, onda je jedan manje koji vam daje platu. Ne znam da li razumete koncept građanina i policajca i njihovog odnosa među sobom, znaš. Pa onda je ovo okej, ovaj drugi pandur ne daje platu ovome, da mislim. Hoću da kažem... Ne, ne razumeš. Čak i on daje, kako bi ti rekao, na neki način, neko njegov daje platu njima. Pa da, možda on bila mala plata. Mala plata. Ali ovaj... Oni da su znali da je on policajac, oni ga ne bi udarili. Poenta priče jeste da bi oni razbili glavu nekome ko nije policajac, a ne bi nekome... Te da se napravi glupu foru. E, vidi, nema potrebe da se trudiš, praviš glupe fore 7 godina. A znamo li, rekli smo da su glupe fore okej. Jesu, jesu, jesu. Malo pre si pitao zašto si ovde, da budeš lep, ulička, nosiš kravatu, gledaš u kameru i sve u redu. Ali mislim i pendrek i glava i pandur su građani Srbije i nema razloga da se... Pendrek nije građan Srbije, ja se izvinim. Da, mislim, kako kažem, i mač, evo da kažeš ono simbolično... Već su glasali i pendreci. Da. I pendreci su glasali. Dobro. Ovo je bilo baš onako, kako kažem, glas, ne treba da nikom razbije glavu, ni panduru, ni nekom čoveku. Ja nisam rekao da treba. Da, prosto sam htio kažem. Pričamo o tome, znači da nema, ja nisam vidio razlog da oni izlete i da tu, ja sam zato naveo kad se koristi palica. Ništa nisam izmislio, ima pravilo službe koje reguliše ovu upotrebu i palice i vatrenog oružja. Policija ne vidim kako je u ovom trenutku bila napadnuta da bi palicama razbijala glave. Tako da, eto, u tom nekom smislu možda jednog dana neko ko se razume u te stvari može da istraži sve to. Generalno, ja bih savjetao građane da se potrude, da izbjegnu sve provokacije, da ništa ne razbijaju,
da kad vide da neko nešto razbija, da se od tog nekog sklone. Ne mogu da vam garantujem da će vam to pomoći, ali to je jedino što možete da uradite za sebe. Ova država vas mrzi ukoliko niste član određene stranke i ukoliko ne sledite jednu politiku, za vas nema mesta u ovoj zemlji. To je jasna poruka koju dobijamo svakog dana. Teško je da se iselimo svi po ovim izborima, rekao bih oko 1,5 miliona građana koji su izašli na izbore, ne podržava politiku vladajućeg režima. Tako da sad ne znam, da li će uspeti da izbace svih 1,5 miliona iz zemlje ili možda je lakše da probaju da se unormale. A, nije, ne verujem. Da. Nemam pojma, eto. Ali u svakom slučaju nisam video razlog za pendrčenje po glavama. Ali sad će oni, policajci će biti sad oprezniji malo i tako da je možda rešenje da kad on krene da te šine preko leđa, da vičeš kolega sam, pa će razmisliti dva. On je viko, kolega sam, on je viko, kolega sam. Ovaj ima onaj šlem. Ali našo čemu je pora? Evo ovaj slabo čuje, mi on u fazonu, pa kako bre kolega, pa kolega nikad ne bi razbio staklo od vrata bre. Top. Idemo malo na reklame, ostavite sa nama i posle reklama zabavljava vas bend Ane Štajdohar, ali bez muzike i bez Ane Štajdohar. Igraće ovde Sklekoveć da radi i da žongliraju. Ne obrinite ništa. Ostanite sa nama. Ninja garnišla. Došao je jedan čovek sa brkovima. Nisam to ja, to je neki čovek s brkovima. Veljko, dođi samo da... Okej, Veljko. Dođi samo 5 minuta da ti kažem nešto. Spasiš jednog studenta, spasio si ceo svet. Spavajmo. FK Kopljari protiv FK Jelenca. Jale, prekidamo djevo kuće, pijamo nešto. Vidio sam o tome, pričao je sve potpuno iz mišotine. Vaš. Điđo, ti si ovde ispratio komunikaciju Šapić. Ja sam, kad smo kod ubačenih elemenata, Aleksandar Šapić je u jednom si pričao baš o tome. Kako bi se on ubacio među demonstrante, poslušajmo izjavu tu. Nije ovaj, kako se zove, Milivojević, takođe, ne, nisu oni, to smo bili mi, samo smo se preobukli. Ja sam se preobukao Milivojevića, ali sam stavio neke jastuke ispod majice, da bi bio ovaj autentično izgledao kao Milivojević iz Kruševca. Tako kažu. Tako kažu. I sad, liči na njega. I liči dosta. Ja želim da pomognem građanima da lakše prepoznaju Aleksandra Šapića, maskiranog u Milivojevića, pa evo, mali predlog, kako bi mogao da izgleda kad se maskira u Milivojevića? Ovo je Milivojević. Ali morfing partner. Ima i Messi, znaš. Ako vidite ovog tipa, to je Šapić maskiran u Milivojevića. Pa, brate, što je ovo? Pa, Goran Šarić, ono istoričar. Ako vidite ovakvog lika, to je samo Aleksandar Šapić maskiran u Milivojevića i sklonite se samo. Ima dobra fora, ste videli? Ovi što je Šapić isto objavljivo da je sve razrušeno unutra u Skupštini grada. Jeste sve, da. A niko demonstranata nije uspio da uđe. Da. Bila policija samo. Ko je to? A? Samo je policija bila unutra već kad su... A to oni kažu da su kockama, da kockama koje su letale. Razbucane su sve, šta je sam? Kocke koje su uletale. Že kocka da prevane 100 kancelarijski pomoć. Da. Ne znaš ni kakve su to kocke. To su Vesiće opozicione kocke. Da, opozicione kocke, da Vesiće najkvalitetnije kupove. Vidao sam prevanute kompjutere, stolice i kancelarijske stolove, sve razbucane. I kocku ubaciš, kocka se zatrči sedne za kompjuter i hatu. Tako se čuje. Ali, sad, lako ste vi prepoznali Šapića, ili... Maskiranog Milivojevića. Ovaj čovjek koji je napao našeg kolegu sa N1, evo ga, pogledajte kako izgleda ova vrsta provokacije. Fox, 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 Fox! On je teo da savata Savatović. Ja sad čekate nešto konkretno? Čekam. Šta? N1 BiH. To nije N1 BiH. Imaš problem što ja stojim ovde? Ali imaš problem što ja stojim ovde? Jeste neuračunljivi? Jesam. Jel jeste? Jesam. Super, a mislite ja nisam uračunljiv? Fucking asshole. Okej, 10. Nemoj sada murjati, pozvajem da ti dođe ovde da te... Nemoj da te lupim jednom, bre! Ajde, udari me, ajde, pogotovo pred kamerom, ajde, udari me, ajde! Snimaj, mrš! Udari, ajde! Mrš! Ajde! Jel me izazivaš? Jesi realan? Jesi realan? Zove ćeš dobiti sad tužbu naše zove, policije. Zove policiju, zove policiju. U roku od pola zove sata policiju, će te pronaći, ali misliš da neću? Zove policiju, evo, sad ću ti pozovem, sad ću ti pozovem. Sad ćeš da vidiš. Zove policiju, pičko. Samo sekund.
Imam s njim, da vam stopu. Jel imam ja stopu? Smiruj, smiruj se. Ne, ne, ne. Očiti problem. Očiti problem. Ajde, smiri se, Batice. Očiti problem. Batice, napad na službenu ulicu. Ma, boli me, A, ovo je neka crna jakna, kačket, plavi, evo, udaljava se. Sad, kad si toliko hrabar, sad sačekaj. Sad sačekaj. Udarim. Ajde, udari me, učini mi zadovoljstvo. Učini mi zadovoljstvo. Jel možeš da pošaljete nekoga dok nije otišao odavde? Ne, ne, ne. Čekam sad. Evo, znači ovde na uglu gde je bio protest kod Skupštine grada. Jedno mirno beogradsko veče, da. Nakon protesta. Ali nije ovaj gospodin, je ovaj drugo veče. Gospodin je prvo veče, ja tako kažeš. Da, on je, ne znam, nisam... Da li on, misli sad ovako, zahvaljujući... Tvrdi se da je on... Ja sam ga nazvao, on je čovjek koji se proslavio po tome što preti, tako što se unosi u lice i viče, o! I pre tako toga... Viče? O, kako da držaš? Ali ima slušalice, sluša sve vreme. Ali on sluša neku muziku, bola, ja mislim da je moguće neki heavy metal da roka. Ne, ovakvi ne slušaju heavy metal. Neki Rammstein, ne? Ma kako, ne slušaju ovi heavy metal, ovi slušaju neke mrtve narodnjaci. A nemoj da lupate gluposti, pa narodnjaci nikada... Četiri godine, neke mrtve narodnjaci. Ja sam ga nazvao... Pozor se slušaju. On je čovjek upotrebio jedno sredstvo... Kao kažem, jedno oružje, on je ninja garnišla. Tako sam ga... Evo, to je taj snimak, da li isti čovjek? Ne, liči jako. Ovo je neko ko izmontiraju na mrežama. Da. Ali ti siguran da se kaže garnišla ili garnišla? Garnišla. Garnišla. Pravilno, nepravilo kod nas govore garnišla. Ne, ne, kad je za zavesu, onda garnišla, a kad se tuče auto, onda garnišla. Da, a pritom, ja mislim da ovo uopšte nije to, nego da je ovo sa barjaka, ono... Da, od zastave. Kuvana bukva, ono, znaš. Jel barjak ili... Zastava. Da. Ili barlak. Ne, pa znaš ono što zastave... Da, ali to je bilo da se uzme na buvljaku dok je buvljak bio na Novom Beogradu. Pa ne vjerujem da je ovaj nosio iz buvljaka. Mislim da je ovaj našao tu neku zastavu, skino zastavu. Otišao na Miljakovac, u buvu. I on je, ovo su službena vozila grada Beograda, verovatno, je li tako? Sad, ti sad treba da provališ da li ovaj... Pa službeni auto, nego... Čije? Jesu, stajalo je dosta automobila i kada je milicija rasterala sve, onda su vidjelo da su one Škode i neki automobila oterali. I on razbija to i narod pokušava da ga spreči, ne može, on zamahne ovo. Ali sam htio da pohvalim ovaj gospodin koji ima frizuru kao Loka. A u jakni ovoj svetlji. Jakni koji mu je prišao i nešto mu rekao i očigledno ga primirio iz prve. Ako se ne varam, to je obezbeđenje predsedništva, to su ove kobre. Takve informacije su izašle, da. Takve su informacije izašle. Dakle, njegov posao nije da brine o novinaru N1. Mogao je komotno da se ne meša i da ništa ne radi. I on je ipak izašao da spreči. Pre svega, ja verujem, sukob dva državljana Srbije koji njemu kao nekome ko radi u vojsci verovatno teško pada. Tako da njemu hvala što se umešao. I zaista za veliku pohvalu. Ali to je i meni pokazalo da je ovaj sa ovom, da li ovaj tim od zastave ili garnišlom, da nije on baš toliko lud kad mu ovaj nešto kaže i onda ga smije. A ne, vidi, taj sa tim, on naravno da bi skočio na Savatovića, skočio bi i na mene jer smo mali, znaš. Ali kad se pojavi neki Batica koji je veliki, što sam rekao, ništa, ja sam tebi nešto, jer Batelj, ja imam problem s tobom. Da, da. I ovi ljudi, prolaznici koji su stali između njih dvojice, na kraju se vidi na snimku. Jes, da, ali u svakom slučaju... Ne, jako je lepo rešio. Šta? Ne, ne, jako se lepo rešio jer ipak novogodišnji... Savatović je imao incident ovaj, ali i dan ranije već imao incident. Znači, njemu se iz dana u dan... Bio vrlo hladnokrvan Savatović. Vrlo hladnokrvan s ovim momkom s kasketom. Ne, podsjetim, ne znam da ima onaj poznati klip kada onaj košarkaš Kobe Bryant u hoće to da baci loptu, ovaj ni ne treba. To je Mamba mentalit. To je to, da. Noć pre ovog incidenta njemu se desio još jedan incident. Samo ću da kažem, evo, dok smo radili ovu anketu, dok smo razgovarali sa građanima, došao je jedan čovek sa brkovima i poljubio me u glavu. Tako da, evo, kako je rekla sagovornica, širimo ljubav. Hahahaha.
Pa ako smo mi ustanovili ko je izazvao ovaj incident... Pa šta je problem? Šta je problem? Imamo i sliku čovjeka. U skupštine sede, izašao, napadao muškarci, opasan čovjek napadao muškarci i ljubi u glave. Nije se bunio Savatović, brate. Ne, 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 ne. On se nije bunio, ali meni ne znam da li bi prilo da mi priđe neko... Vidi, čovjek je privlačan. On je bio mesec što ga neko politiki čovjek zbrkuje. Pazi, to nije opis, to je titula. A dobro, okej. Čovjek zbrkujima ili... Da, da. To je titula čovjek. Lepo ti stoje brkujima. Čovjek zbrkujima. Mislim to ja, to je neki čovjek zbrkujima koji se ljubi sa Savatovićem, to ne veze sa mnom. Nije se ljubio sa njim. Mokić, tvoja tema je odnos profesor-student. Pa ja, ovdje se svi žale da... Još s tvojih studentskih dana te to obsedalo. Apsolutno, i svi se žale kako Ne čitam tu literaturu. Šteta što nisi, ima taj jedan dobar odnos. Studentkinja, profesor, baš. Ja bih hteo da istaknem da kod nas u visokom školstvu postoji da jako posvećeni ljudi, profesori koji jako vode računa o svojim studentima i dao jedan poseban, onako lični pečat obrazovanju, pa evo da vidimo kako to izgleda na primeru i možda nas podigne na šangajskoj listi. Da, da. Novosadski univerzitet je u pitanju. Zovemo i sa još jednim studentom. Tvoje ime je? Veljko Petrović. Veljko, gde si sada pošao? Sada sam pošao da razgovaram sa gospodinom profesorom. Ima nekih tema za razgovor, nekih problema ili... Pa ne znam, profesor me pitao da pođem da pričam. Ne, ne možete, nego nam se učinilo da ste malo pre imali neka pitanja. Nemate. Nikakvih. Hajde bre, Veljko, dođi samo da... Ok, Veljko, dakle ti sada ideš tamo, ali stižeš na ovaj voz? Da, naravno, stižem. U 9 sati je okupljanje i idemo zajedno u Beograd. Zbog čega je tebi važno da danas budeš tamo? Pa meni je važno najpre da bih odbranio glasove. Jednostavno ne želim... Sve vreme... Izvinite, molim vas, u programu smo. Zbog čega ti je važno? Ne želim da... Da ljudi... Izvinite. To je moj student. Možemo i sa vama da razgovaramo? Ajde. E, samo 5 minuta. Veljko, 5 minuta. Moramo da objasnimo ovu situaciju. Gospodin koga trenutno vidite i čujete u kadru kaže da je profesor Fakulteta tehničkih nauka. Ovde je bio dok smo čekali uključenje. Pitao je... Kada bude na fakultetu, vi ćete mu predavati. A gde ste vi sad? Mi smo sada na javnom prostoru koji pripada svim građanima. Ja sam na javnom prostoru i javno hoću da popričam sa mojim studentom. Pa ko ste vi da se ja vama ispovedam, bre? Ajde, Veljko, 5 minuta ako hoćeš, ne hoćeš, ako ne... Čemu, bre, ovo? Ovo je neuobičajena scena? Ništa, naravno ništa. Šta bi bilo? Ajde, pa, jesi mu ti mama? Izvinite, samo da vas pitamo... Jesi mu ti mama? Pa bori se ti, evo i Veljko... Veljko, da li je ovo tvoj profesor? Samo da gledaocima bude jasno, jer smo uživo u programu. Još uvek mi ne predaje, ali kaže da predaje na smeru inženjerskog menadžmenta, gde taj smer ja studiram. A što sada zovete ovog studenta? Jesu li konsultacije neke u toku? Jesu privatne, da. Nema veze sa vama. Podržavajte. Jasno. Veljko, ti sada ideš na razgovor? Ne mora. 5 minuta tražimo njegovog života, on se vraća vama, vi mu sve objasnite dalje. Kažite mi samo šta je tema vašeg razgovora na koji pozivate Veljka? Ne moram vama da se ispovedam. Ne, ne morate, nego je veoma čudna situacija koja se upravo dešava, pa samo gledaocima da objasnimo. Ja mislim da ste vi vrlo čudni, što uopšte pitate ovakvu stvar, mislim da ste vi vrlo čudni. Da li znate zbog čega su se ovde studenti okupili? Nemam pojma. Zbog protesta na koji idu i na blokade u Beograd. Vi blokirajte šta hoćete. Ne, mi, studenti. Pustite studente, vi blokirate, vi zovete studente. Ne, sve ste pobrkali, studenti pozivaju ljudi. A ne, jeste vi studenti? Ovo niko ne organizuje, da nema nijednog konkretnog... Da, da, ovo, gospođa je novinarka. Znači, mi organizujemo, ne mi, mi, organizuju svi studenti Novosadskog univerziteta koji žele da žive u boljoj zemlji. Nema nikakvog organizatora iza nas i nema nikakve organizacije iza nas. Jasno. Bila je ovo Mila Pajić koja je jasno objasnila zbog čega su se ovde studenti okupili. Nadamo se da će i drugima koji vide ovo okupljanje biti jasno o čemu se ovde radi.
Vidi, ceo mali film. Sve vreme je neprijatno. Sve vreme je neprijatno. Ne znam da se on toliko bori da dobije nove studente ili se napio. Ne znam tačno šta je ovo. Ovo je početni stadion kad je Veljko Petrović odlučio da ode u Hajduke. A to je to. Ali 8 ujutru je čovječ. Pa to ti je ona faza u kafani. E, brate, dođi ti kažem nešto. Kako sranje počinje se? Dođi samo 5 minuta ti kažem nešto. Konsultacije. Ali ovaj strah na Veljkovom licu mene zabrinjava, znaš. Pa šta će, čovjek će mu bude profesor za par Da, ali strah na velikom licu u stvari objašnjava sve. Je li tako mislim? Jeste, zato što ovdje vidiš sve elemente trenutne stanja u Srbiji. Vidiš tu strah, neizvesnost, potpunu konfuziju. I nelagodu. Nelagodu i jednu kao, neku ne znaš ko je ko i kakvu ulogu. Jedino profesor nema nikakvu nelagodu. Da, jedino profesor nema. Da, profesor je... profesor je samo fali umjesto telefona ga rišla. Znaš, bi rekla premijerka, ponaša se besramno i stidno. Ne, ali vidi, ja kad pričaš što on čovjek prekida kao uživo uključenje, kuka bi njemu neko upuno predavanje i prekinuo. I on kao što radite ovdje, digi, ti ovdje predeš, brej. Mene ovo podsjetilo... Samo 5 minuta. Znao, Žiki da nešto kajem, brej. Znaš, na onu ranije bilo je ono kao na Radio Beogradu Jovanovići, svakodnevica jedne srpske porodice. E, i ovo je sad kao, mi smo bukvalno uletili u jednu ono situaciju kao ljudi za stolom. Ali on je pikirao ovog Veljka da vidi da ove ne može da razuveri ove druge. Znaš, Veljko, dođe... Ali za Veljka još ima nadje da ga obrlati. Ali što mene zanima, ako on ne predaje Veljku, što ima da priča? Ali rekao je Veljko da će mu predavati. A da. Sljedeće godine u redu, ali meni se nikad nije desilo da neki profesor s treće godine dođe da razgovara sa mnom dok sam ja... Ali Veljko je svestan da se on bori tu da se smeni vlast, a ne ovaj profesor, znaš, on ga čeka pa ga čeka. Da, ali taj Veljko će sutra da dobije posao, pa će to da mu kaže direktor. Ovo što nije tema Veljko, tema je profesor, ne razumem šta ima profesor koji ne predaje studentu šta hoće s njim da razgovara. Smatra ga svojim detetom jer nešto u fakultetu. Ma njega, ovo ostala deca s fakulteta nisu njega, samo Veljko njega. O, deca su sa chemije i Univerziteta su istog Novosadskog, ali nisu sa istog faksa. A ono će da spasi ovog svog čoveka. On samo svog, da, njegov smer mu je najbitniji. Da, jedni student. Ako spasiš jednog studenta, spasio si cijel svet. Zašto profesor misli da TV Nova blokira Srbiju? To mi nije jasno. Da, to je... Zato što gleda Pink, naravno. Da, gleda na drugim kanalima, da. Nema drugog objašnjenja. Pa lepo što je rekao Dragan Vučićević. Lepo je rekao, blokirajte vi što. Znaš što je meni mnogo jako? Mi smo bili studenti tamo 90-ih, neki od nas. Ja sam bio posle studenti 2000-ih i 2010-ih. Ali ovo kad je bilo 90-ih, znaš, nekako... Drugačiji su se naši profesori ponašali. Ti si Lebron za fakultet. Tako je. Drugačiji su se naši profesori ponašali. Nije se normalno odvijala nastava na fakultetima dok je nas pendrčila policija. I uglavnom su brinuli se, znaš, onda profesori stanu i pre neki dan je gostovala neka studentkinja na TV-u, nevjerovatno N1 ili Nova S, ne mogu se setim gde. I ona rekla da imaju izuzetno visok procenat podrške od profesora, da je nekoliko... U kom smislu, na koji način? Da ih puštaju sa časova, da im dozvoljavaju da odu, da su, ne znam, verbalno su na njihovoj strani. Nema onoga što ste rekao sad za 90-te, ali... Ja da objasnim samo toj deci i ovim profesorima. Dokle god vi držite nastavu, studenti su vam u pritvoru, trula ste priča svi, odmah da vam kažem. Znači, ja mislim ono, a tako? Uhap se neke studente, vi kao sedite, držiš, šta ste vi kao? Sve je normalno, šta? Izgleda Šašoval, Veljko nije u pritvoru. Spasio ga. Pa ne, dobro, da. Spasio ga profesor. Spasio ga profesor. Veljko, šta ga staša. Zakasnio na voz. Dobro, nema veze, koga šiša, nije ni bitno. Profesora Niko. Profesora Niko. A Veljko je ipak otišao za Beograd. Otko znaš? Veljko je, jeste, ima nastavak. Ima nastavak, ali ja sam hteo da pozdravim Veljka, nemoj sine, se plašiš. Ako ti, ja ću ti reći šta je meni rekao moj tata, ako ti naučiš sve, on ne može da te obori. Tako da... Da, tako da Veljko počne sad da spremaš sledeću godinu. Uči sve. Pa ne, ali jesam u pravu. I da izađeš ti 4 puta i da padneš, nije ništa strašno. Znaš koliko puta sam ja padao? Veljko se u voz došao u Beograd, tu ga sad čekao profesor Beogradskog univerziteta, kaže, dobro, Veljko, šta si došao? Vraćaj se, brovi se. Divno imati vas za ohrabrivača. Mi smo svi uz Veljka, to moramo da kažem. Pa ne, bre, dečko, bre, jadno. Što bi rekao predsjednik... Potetvira ga, bre, profesor iz fakulteta. Rekao predsjednik... Ušte nije za s**ancije, u majke mi imam kao. Pa nije, dobro. Kao ni ova naša večerašnja epizoda. E, znate zašto nema s**ancije? Ništa veselo se nije desilo. Ovo malo smo nešto izvukli ovih budalaština. Aj, bukvalno ovako izgleda protekla nedelja. Jad i čemer i sramota za donaciju. Gledamo broj nedelje. 100%. Verovatnoća da svega ovoga ne bi bilo da je Vesić bolje uradio kocki.
40.000 broj nevidljivih Beograđana. 5,5% broj Marsovaca među nama izraženo procentima. 1 broj crva koji se fotografišu pre nego što pojedu jabuku. 100% verovatnoće da će 2024. biti bolja izraženo u procentima. I ovo je broj godine, a to je broj 4. Predstojeće trajanje bola i tuge prema Vučiću izraženo u godinama. Bane, ti si gledao Pink. Jesam, gledao sam Pink. Bilo je divno kao i uvek. Tako je. Znači, spominjemo stalno novinare i najbolji među novinarima, kao recimo Jovana Jeremić, ne mogu da izdrže toliki pritisak, toliko posla i toliko muke na svom poslu. I informacije. Informacije pogotovo ne mogu da izdrže. Na kraju krajeva mi smo bili prvi koji su u svetu imali priliku da prosto budu u zamci ovakve vrste, da kažem, diverzije koja bi mogla da dovede do... Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, tako je, oni iz ovo obojene revolucije, da bi prikrili u stvari da su to klasični pučevi nasilno rušenje vlasti. Ili jesu? Protiv. Ono je, ovo je, znači, trajalo 11 minuta da bi ona na kraju rekla, ovako, ovako, znači, lomi se, tu pada. Jel jesu? A to nije spavanje, to je samo ono da prebaciš malo. Da, malo samo, da dopuni batericu malo. To sad imaju oni voditeljski, ono, i šta ste hteli da kažete time? Daš ono, kako da vratiš malo. Evo bi da dremnem još 4 minuta. Da, sam još malo vremena da se razberemo. Ponovim i molim te. Ne znam, ja nikad nisam spavao u svojoj emisiji. Pa naravno. Spavao sam samo u tuđim emisijama. I to je bio jutarnji program, tako da je opravdano. Ma dobro, da. To sam naračunuo. Jednom je jedna voditeljka morala me mune laktom da bi odgovorio, znaš, ali dobro, to je samo jednom za sve ove godine. Zvala me u jutarnji, brate, mili, subota ujutru. Ma ko to radi? I mi se dogovorimo društvo kad smo već u kafani da ta pravo ćemo odatle na jutarnji. Pa tako da. Kao profesor ovaj što je krenuo na fakultet isto. Tako se ide. I onda je ona morala kao... Ja krenu, odakle, još sam rekao. Jesi ti pojasnio tad sve? Kako da ne, ja sam sve objasnio tad. I jesu li? Jesu li? Jesu li? I ona ne imala nikakva potpitanja što znači da sam ja dobro objasnio. Da. Dikice... Ja sam gledao Pink isto. I ti si gledao. Znate li dvojica ovako obučeni? Da, jeste, razdvojica. Evo posledice. Ovo godina je. Da, jeste. Od ovih 5 momaka pokažite dvojicu koji su gledali Pink. Elita. I šta kažu braće na Pink? Jeste, ja volim da gledam Sarapin jutarnji program. Normalno, to je najzadnije. To mi je omiljeno. I gostuje Dragan Ivo Čičević i to je jedan sudar svetova onda Sarapu i DJV-a ne treba propustiti nikako. Uvek bude nešto zanimljivo. I sad, da li će biti Sarapa predsednik stranke ili će biti Milica? Ma i ovako oni namestili da bude Sarapa Milici pokrali glasove. Da li će biti Sarapa predsednik stranke ili će biti Milica? Ma i ovako oni namestili da bude Sarapa Milici pokrali glasove. Sarapa bio pa dobro, ovo dobra priča. Ovako mu je falilo. Dopalo mu se. Da, dopalo mu se. Da, Sarapa ne može bude predsednik ni fiktivno. Ali za 2 sekunde mu promenio priču. Odmah mu je oborio ove glasove neke Sarapa. Nadajemo kako se menja prvi priča. Tako da ako vidite Sarapu na demonstracijama, on se bori za ovu svoju stvar. Da mu vrate meštanje protiv Milice. Da mu vrate mandat. Bane, ti si gledao drugu vrstu incidenata televizijskih. Tako je, spomenuli ste Pink. Srđan gleda Pink, ja gledam Pink. A ja gledam Pink Plus. Znači, Pink veći od Pinka, to je televizija Vesti. Vesti, da. I samo da vidite kako čovjek... I tamo je mnogo prijatnije za spavanje, ima više vremena. Više vremena, više prostora. I da vidite kako drugi čovjek se brkovima gubi živice. Pa terorizma u ovom obliku ne bi ni bilo. Odgovorit ću ti na to pitanje. Palestinci, bilo im je nuđena, kao što sam malo pre rekla, u više navrata uspostavljanje države odbili su. Zašto
A što se tiče Hezbolaha, samo kratko da kažem, što se tiče Hezbolaha, utiče... Možda niste sve rekli još, samo mi nasledujete. Utiče svakako, zato što... I ono što je važno je... Jel ima još? Ono što je važno, ima, ima. Ono što je važno je da... ...624. godine. Tako je. Nadovežite se. Na ovo? Na pola sata priče da se nadovežu. Ova priča nema nikakve veze, da vam kažem. Gospodin Karan nije izdržao. Ja mislim da on ima značku ovdje. Na ovo da se nadovežu. Vodite s karakcije. Pošto ona naravno niste nije. Nadovežite se. No, se nadovežu. Ovo je toliko priča da su voditelji... 7 minuta. Ali voditelji su isključili mikrofon. Kao sam sećim godinama, puta 7, to je 40 minuta u životu. Ali lepo je bilo gledati gospodina. Karan, nervozio se, počeo da se vrpoljio. Ne, znači... Ima još, ima. Mislim, da li smemo na televiziji da kažemo da je čovjek bio Karan? Ja samo prenosim šta su oni na Pinku rekli. Ona rekla, gospodin Karan... To nije ime, to je titula isto, da. Pa u ovoj situaciji mu se baš desilo... Da, desilo, da. Da, nomene spomenu. Kletva prezimena ga je stigla. Nije izvuko značku na vreme, da ti gažem. To je. Jaj. Dobro. Imaš još? Hajde. A ovo? Ovo? Posle ovoga? Ja, znaš šta, uvijek razmišljam o voditelju. Znam što ti ona sedi i sluša 7 minuta, druže. Možda dremula i ona malo. A da, malo. Ne, bre, ja ne znam, majke mi, ja bi prekinuo, rekao bi, čekaj, bre, stani, bre, polako. Hoće Kara nešto da kaže, bre, majku mu. Ali lepo si izražavao, koleginica, možda si slušao 7 minuta, ne znam, moraš da kažeš. Može, da, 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 lepo. Ne, ja nisam rekao sam izražavao lepo, nego, ja ne znam, ova voditeljka kako nije... Nije dobro rasporedila vreme govornika, mislim. Kaži, logice, šta te muči? Nije što ja stavio. Ja se iznenadio što je tu. Muči me ona bestidna dlačica s početka. Loka ima pesak u bubregu, to ga muči. Vreme za lažne vesti. Beograđani već danima protestuju jer im je negde nestalo 40.000 Beograđana, a piše da su bili tu kada se glasalo. Ako ste kolekcionar, ljubitelj ili samo fan registarskih tablica, Aleksandar Vučić ima novogodišnji poklon za vas. Možda će zvučati čudno, ali tvoja devojka želi da si malo više kao ovaj lik. Opširni u vestima u 2024. I za kraj epizode malo sporta i razonode. Jeste. Radio su rimovali, sećaš? Da, da, da. Tako da, šta si sad mada? Da kažeš da je ovo tužno? Nije tužno, nije tužno. Ovo je baš onako, ja stvarno toplo preporučujem. Nije što je Šurak, nego što Marka Žvaka. Marka Žvaka, naši drugari. Naši drugari rade fantastičan serijal, možete ga vidjeti na YouTube-u. Zove se Dodaj ne driblaj. I obilaze lokalne fudbalske klubove u derbijima. Ovom puta su snimili jedan stvarno duel od koga se mnogo očekivalo. U pitanju je FK Kopljari protiv FK Jelenca u okolini Topole. Da. Ja se neću izjašnjavati za koga navijam, meni su svi Topolci. Ja znam da ti imaš te sećanja na Topolu i na vašu Topoli. Ja sam bio pre neki dan. Tako je. To sećanje od pre neki dan. Zove me Topolački zet. Da, i dalje. Topolko. Topolino. Topolino. Adekvatnije u ovom slučaju. Jeste, jeste. Ja imam jednog čovjeka od koga iznamljam parking mesto. On kaže, reci onom... Zetu iz Topole, da šta li uvijek ono i dalje te tamo kao percipiraju? Nema što, ja ću zauvijek biti topolački zet. I si tu, pio si vodu iz tog bunara, što se kaže. Alergičan na Topolu. Nisam, drugaki. Utakmica je odigrana u vrlo teškim vremenskim uslovima. Moram da kažem da je kiša prekinula meč u 30. Zini, sve ne mi je u glavi da je on rekao Topolino, da sam ja, ja sam pomislio Dopolino. Kao Dopolo. Kao mali, Dopolino, daš? Tako da, evo... Pogledajte ceo snimak ovog duela, imaju lepi prasići na kraju, a evo kako se završio meč, mislim da je vrlo lepo govori o našim... Da li se poštuju pravila? Šta se dešava? Dešava se smo naj... Šta žuti? Čekaj, prekinuto je zbog ovih gromova, šta je? Je bre, poluvreme bre, brate. A zar nije... 36 minuta. Ama kod nas se to igra i po 35 minuta kad vide da će izgubimo. Ali pokazuje da je natopljen teren, testirao je loptu i to, kaže. Testirao je đavola, bre, ovde je natopljen teren, bre, 10 dana pada kiša, ako nije natopljen posle prve kapi, posle prve kapi do đavola. Pa šta će biti s utakmicom? Vjerojatno će da, koliko ja vidim,
Jel, prekidamo djevo kuće, pijamo nešto. Ali sudija je ispoštao propozicije. Po fifinim standardima je ispito teren. Tako je, ako lopta ne odskače. Lopta ni pomislila da odskače. Tako je, ne može se igrati. Dva dana, u roku 48 sati odigran je ponovo meč i nije pomogla ni kriša ni odlaganje. Kopljari su dobili 3-0, tako da je... 3-0, to je službeni rezultat. Šta je, ko plaća Prastinu posle utakmice? Ko izgubi ili... Pa da. Tako da, evo... Znači, neke dobre stvari ne treba menjati. Ali kraj je onda kad sudija svira kraj, a ne kad prođe 45 minuta i to... To je potpuno. Ne, 36 minuta je okej. 36 minuta je sasvim dovoljno. Važno je da se odigra dve trećine predviđene. Tako je. Ako ne daš gol za 36 minuta... Što imaš da igraš dalje. Pa, znaš kako, po Fifinim standardima, stvarno, ako se utakmica prekine do 70. minuta, onda se ponavlja. A ako se prekine posle 70. onda se registruje rezultatom koji je u tom trenutku. To znamo svi mi koji smo gledali Zvezda Milano, izvim. Ako do 25. minuta nema golova, ajte kući, momci. A pošto FIFA nije imala primetbe na suđenje ovde, sve je završeno regularno. Sve je završeno kako treba. Regularno. Čeferin izgleda jede jagnjetinu, pa mu nije bilo bitno. Da. Dobro, da vidimo šta bi rekao Kennedy da je u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask Russians what is happening in your country. To je, da, bilo je super. Ana je rekla da su nas Rusi informisali šta će da se desi. Nije, Ana je rekla da će sve proći. Ne, ta Ana. Druga Ana. A onda je predsjednik rekao sutra da on informisao Ruse šta se desilo. Ne, Ana je rekla da su Rusi najavili šta se sprema. A predsjednik je sutradan išao da izvesti Ruse šta se desi. Samo da se uklapa najava sa odredom. Tako je, uklapa se i strane službe su zakuvale sve. Jesu. To je prosto bilo više nego očigledno. Lepe vesti, Lokić, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je da i ove godine tradicionalno već fondacija Vladimira Beličkovića i Galerije Haos nagrađuju najbolji crtež ove godine, mislim kao i svake godine, i izložba se otvora 26. decembra. Ovo je rad jedne umetnice koja je nagrađena ove godine. Moram vam pročitam ime, ona zove Đerđi Ačaji Ratković, nisam mogao da zapamtim, a ovo je njen rad, tako da... Pozivam sve da pogledaju u fantastičnu izložbu. Ona je u Dositejevoj ulici, Galerija Haos, pored Narodnog pozorišta. Za ove naše nove sugrađanje, njih par desetine hiljada, mogu da nađu u Google mapama Dositejeva 3, pa da pogledaju jednu lepu izložbu. Eto, jako lepo. Hvala, Čiđe, tvoja. Hvala, lepa vest je da je mnogo prijatnije sad sedeti ovde od kad kolega ima gaće koje ne smrde više. Od kada je kupio to? Od organskog kauču. Zaista, neduhovit i neprijatelj mlad čovjek koji se užasno loše oblači. Evo se ti kaže, evo vidiš, oko oblačenja se teo da ispriča. Za razliku tvoje gaće koji su prijatelje. Kad sam bio klinac, nosio sam Maiden majice. Sad kad punim skoro 40, nosim džemper, tako da polako idem... Imaš skoro 40 godina. Da. Čekaj, stani, moje pitanje je drugačije. Ti još uvijek nemaš 40 godina. Možeš napolje. Tako da idem polako ka Motorhead. Godine. Ima 3 godine, ja zaposlio, brate, on je stvarno manje nego što je prijavio. On je s 30 počeo da vrti u nas. Šta si teo da mislimo da si izbili? S 24 počeo da radiš. Ja sam vas lagao, ja sam kad se počeo da radi s vama imao sam 15. To. Vidim što znači da je bilo krivi... Ne, ali treba bi kako bude... Već si bio oženjen. Da. Zar nije trebalo... Ali to se kod nas rano. Da, to mu je kad se zreli da si duhovitik. Ne, kod mene to ide niz brdicu. Čekaj. Kako sam ja kriv što si ti ušao u kancelariju kod nas i prvo što si rekao da si kupio gaće koje ne smrbe? Prvo nisam ušao kod tebe u kancelariju, nisam uopšte o tome pričao, to ste vas dvojice... Jesi, ja sam rekao, lep ti je materijal, a ti si rekao da vidiš kupio sam gaće koje ne smrbe. Ja sam vam rekao da postoje materijali savremeni... Najvažnije pitanje zapravo je... Zašto si kupovao i gde si uopšte pronalazio da kupiš gaće koje smrde? Nisam kupio, niti sam o tome pričao, je sve potpuno izmišljotine i spin. Provokacije. Tako, njih uzbuđuje sve vezano za genitalije, rektalni deo, onda se izmišljaju priče. I za tvoje gaće generalno. Ne, ba, bilo generalno. Jer ako volim neke gaće, to su logike. Evo, pomenim sledeći put tvoje gaće, vidjet ćeš kako će da reagujem. Ja inače ne pominjem moje gaće u razgovoru s drugarima nikad. Čekaj, on je rekao, evo, pomeni ti slobodno svoje gaće. Pa Sada na kraju ne mogu setiti, mi si imao lepu vest ili... Da, moja lepa vest je da imam ovaj fantastičan Iron Maiden džemper. Koji ne smrdi. Da, koji je izuzetno prijatelj. Ali sutra će da smrdi ako ga ne budeš skinuo. Ne, ja ga neću skidati nikad, ni leti više. Tamara, to je bila lepa vest za tebe. Znaš kako tako...
Znaš kako Tamara njegova gleda četiri po muškarca? Sa otvorenim koferom na podiju. Sa suzama u očima. Tamo ima par stvari da ubaci. Sa suzama u očima. I sa tetkom na telefonu. Bane, tvoja lepa vesta. I sa dečkom u kolima ispred upaljenim. Mora on lepa. Mora da ga. U komedi kad radimo, pa on izađe kao ima on još jednog. Pa da ne tvoj dečko, nego neki dečko. Dobro, ne, izvoli. Tvoja lepa vesta. Moja lepa vesta je da sutra možete početi sve iz početka. Realno ne možete, ali psihički možete da ubedite sebe. Preko sutra, sutra... Pa sutra uveč, u ponoć. Započnete sve iz početka i počnete sve iz početka tako da vam bude... Ali nije, nisi u pravu. Jer čim je ponoć, onda je već preko sutra. Da, ali sutra oni započinju, a počinju... Ali nije, ne mogu da počnu dok ne počne... Slušajte, ovo je stara godina, ovo celo je nova. Ovako se Bane Ričić dovodila, razumiješ? Zapamtite ovo. Ovako se Bane Ričić dovodila, govorim ovo zbog njegovih komšija, njegove porodice, ovo je način da dovedete Baneta Ričića dovodila. Moji ne razgovaraju sa mnom, ni komšija, ni porodice, nema ljubila. Samo mu recite da postoje delovi pune linije gde sme da se... Ne, to ne, bre! Ne, ako ću da gubiješ! Aferu puna linija, to ne ponavljamo više nikada. Po novom zakonu ne može. Po starom zakonu, kad sam ja napravio prekršaj, bilo je dozvoljeno preticanje preko na isprekidane linije. Ali su tebi ipak kaznili. Pa ja sam morao da idem u Tutin da se sudim. Nisam mogao da idem u Tutin za dinara. Nećete verovati, sudija koji je sudio je znao zakon lošije, slabije je poznao zakon nego Banja. Ne. Sudija nije znao zakon. Ako ima vertikalna i horizontalna signalizacija, ne sme. Ali ako ima samo horizontalna sme, vertikalna su tvrdili da ima, a nije bila vertikalna signalizacija. Čak i da ti propustim tu priču, nova godina je sigurno prekosno. Znači, tehnički gledano. Moja želja za novu godinu... Tehnički gledano, čim otkuca 12 počinje preko sutra i nova godina. Znači, Bane Ričević na Twitteru, advokati koji se bavite saobraćajnim pravom, javite se za ovo. Javite se. Damire Okanoviću, zovi. Damire Okanoviću, zovi. Ne, ja ga zovem odmah. Plaćam 2000 informaciju. Bez 2000 dinara mu jeftinije ide da glasa nego se mlati s tobom, brate. 4000 dinara. Nema veze sa Damirom. Opšte je cena glasa, nije čovjek. Njegov glas je Ja moram kažem da sam koji svake godine spremao onaj tekst, godišnji pregled TV manijaka za vreme i zaključio da ove godine baš nismo imali neke velike sreće na televiziji i da je tu bilo uglavnom dosta mračno, crno i da ćemo ovu godinu nekako pamatiti po ružnim stvarima i onda baš pred sam kraj godine kad sam pomislio da nema ništa što bi nekako bar bio neki žižak malo da zasvetli taj televizijski program, desi se nešto što ono... Se desilo onda kad je Điđa, recimo, odustao u finalu Survivora, kad dobije život u televiziji. Nije još bilo finale, on je odustao pred samo finale. Ali to je bio taj trenutak kad se pojavi čovek, što bi rekli, ece homo. To se desilo u poslednjoj epizodi emitovanoj jednog kviza na RTS-u u Potteri, gde čovek koji se zove Veljko Kotlajić, student istorije iz Prijepolja, uspeo da osvoji veću sumu, dođe u finale sa... Koliko? 1.700.000 dinara. I onda kad je došao trenutak da se odgovori na ono žavijalno pitanje šta ćete s parama, jedno lepo putovanje, svadba i to, evo on je uradio ovo i stvarno je ispao najveći car. Kad ćete se vi ženiti, od vama treba za sve? Neću, neka. Ali ja, mislim, poštujem ja potrebe i želje moje dvojice kolega, ali ja bih novac dao dečaku Todoru Stojanoviću, mislim da se zove iz Niša. On je 2021. rođen, ima tešku upalu pluća i trenutno je na lečenju u Turskoj i treba mu velika suma novca, tako da ja ću baš što se tiče mog dela donirati ga. Veljko, bravo. Bravo. Bravo za human gest. Eto, tako da pojavi se tako neko ko je... Nije bilo ovako grasipanje novca u Potteri dok je Loka bio tamo. Da. Ali ovaj... Ti zaboravio da je bio. To je nekako meni... Ja moram da kažem da je stvarno potez ovog momka neverovatno. Jeste, divi. Za svako poštovanje. Divi mu se, može si u pravu, može to, ne znam, šta smo mogli lepo da vidimo. Prvo u ovoj protekloj nedelji sigurno ništa lepše od ovog nismo vidimo. Jeste, i nekako kad sam razmišljao kako bi mogao da nazoveš tu prethodnu godinu, to je nekako bila meni godina velike gladi i velike smrti, iako smo je prošli i ostavili za nama, nekako ovo mi je malo zasijalo. Eto, to je neka poruka za ovu godinu. Ja sam isto imam problem, šta je moja lepa vest. Posebno imam problem, ja osnivam pre ovog protesta koji je u subotu, faktički vi sad gledate ove večeras, ja nemam pojma šta je danas bilo. Ako imaju struje i ako je sve u redu, gledaju. Pa, ne, ali generalno ako mogu samo. Ne, izvolite.
Stvarno ne znam šta je bilo. Ne znam više uopšte, ne stižem od dana kada snimim ovu epizodu do njenog emitovanja, se preznojavam šta će se desiti u ovoj zemlji, na šta će ličiti ono što bih ja imao da kažem tog dana u odnosu na dan kada smo snimali. Ova godina, ja mislim, za mene bar bila najodvratnija, ja ne sećam se odvratnije godine, stvarno. Ono što mi doživjeli u ovoj godini, ne znam kako bih nazvao uopšte, ali smo preživjeli, još uvek smo živi. I sad je na nama da vidimo da li mi uopšte želimo da budemo živi stvarno. Eto, to je neko pitanje po mom mišljenju. I ja mislim, ovde sam to govorio pre nekoliko godina u ovom istom studiju, da ako se ne reaguje na vreme, da će jednog dana... Ja mislim da ćemo za jedno dve godine trake oko ruke da nosimo svi koji nismo pravoverni. I mislim da to nije dobar put. I mislim da nije okej da se kradu izbori. Mislim da je stvarno minimuma koju jedna država dužna da obezbedi svojim građanima, to je da se ispoštuje njihova izborna volja, to je da nema lažnih ljudi u biračkim spiskovima. Ne znam zašto je to mnogo, nisam nikada u svojoj karijeri govorio da glasate za nekoga, nisam podržavao ni jednu političku opciju, čak je meni manje više sve jedno, kogoda je na vlasti, ja treba da ga jašam, tako da sad, da li ovaj ili onaj, nije ni bitno bio Boris, pa smo mi radili, pa Vučić, pa mi radimo, pa ako nekad bude neko treći, njemu ćemo da radimo isto to, dakle, nemam taj, ali kao građanin ove zemlje sam stvarno duboko zabrinut za to, čemu mi uopšte imamo da se nadamo, jer ovde više, mi više ništa nemamo, ne znam da možda, jel drami mnogo, vi me ispravite ako drami. Ne vidim ništa što bi mogo da nazovem normalnim u ovoj zemlji, a ako je sve nenormalno, onda ništa normalno ne može da nam se dešava. Opet imam taj neki urođeni optimizam koji me ne napušta nikada i verujem da ova 2024. nema nikakvu šansu da bude lošija od 2023. Ali mislim da sam vam nešto slično rekao i na dočeku 2023. kada sam završavao epizodu. Tako da, da budemo živi i zdravi, da probamo da budemo pametniji nego što jesmo, da nekako probamo da vratimo sudbinu u svoje ruke. Zaista neću da se mešam, glasite za koga god hoćete. Ali, da zaista glasamo mi koji živimo ovde i da neko zaista pošteno prebroji te glasove i da onda kakvu sudbinu izaberemo, da u njoj uživamo ili ne uživamo, nije bitno, ali znaćemo bar da smo je mi izabrali i da smo braće i sestre sami krivi za sve što nam se dešava. Sreća vam nova godina, želim vam dobro zdravlje i da preživite svi. Zabavljat će s Ben Dane Štajdohar, bez Dane Štajdohar, ali sa muzikom. Thank you.
to je to, to je sve što smo imali. Nemamo više šta da kažemo. Čuli ste lepe vesti, ono mogu da vas izustim za kraj, ako vam je uopšte bitno u onom takmičenju ko češće ide na nošu, Lola vodi 1-0 pred mene. Imamo kako ona, tako ja, baba vam, dobro sam se držao, ali ona nešto pojačala ovih dana, ne znam što se dešava. Tako da, i meni je mala noša, ali dobro, hoće kažem nije fair borba. Ali u svakom slučaju... Ako uđe baš u neku dramatičnu završnicu, ima Loka, ima neke gaće. Slušaj, ej, ne možda veraš. Kupite gaće koje ne smrde, ljubite one koje volite i nadajte se da će se na kraju sve dobro završiti. Laku noć, prijatno, sreća Nova godina. Kupite gaće koje ne smrde.